dobrodošli još jednu emisiju Peti član. Kao i prethodnih nedelja razgovaramo o kućnim ljubimcima. Ove nedelje naša tema je rasa pasa Pitbull. Tu rasu pasa čuva i Stefan u svom domu, kako je neguje, kako se druži sa njom i zašto je baš izabrao ovu rasu za svog kućnog ljubimca, vidjet ćete u narednim minutima. Također razgovarali smo i sa veterinarom Mitkom Davkovskim po čemu su ovi psi specifični, kakva je njihova ishrana i nega. Ali također čućete i zanimljivosti o ovoj vrsti pasa. Dobar dan Stefane, dobrodošao u emisiju Peti član. Evo za početak da predstavimo tvog ljubimca. Šta ti čuvaš i odakle baš ta rasa u tvoj dom? Mi čuvamo pitbula. Dobili smo ga na poklon. Planirali smo da čuvamo kane korsa, ali dobili smo pitbula među vremenom. I oto, već 4 godine je sa nama u dom i to je to za sada. Kakve su njegove karakteristike? Kakav je on? Živahan, agilan, voli da se igra sa decom, sa ljudima, je neprikosnoven kao što ste videli na početku. Ovo, šta vam kažem, sa psima isto, nije baš kao što se priča, obučena je za pronalaženje ljudi iz vanrednih nepogoda, dresirana, znači sve u, kako vam kažem, sve najnormalnije. Da čujemo njeno ime, pošto evo čuli smo da je ženka u pitanju, pa da čujemo ime. Njeno ime je Dora. Pa čuli smo evo da je dresirana i da se koristi za pronalaženje ljudi u nekim specifičnim situacijama. Odakle baš za to? Kako je došlo do toga da se dresira za tu namenu? Pa sasvim slučajno kupovali smo neki namještaj i jedan dečko, Nenad, je došao tu, namontirao je i preporučio da odemo kod njega tamo u udruženje na obuku. Tada je imala 3 meseca i sa 3 meseca krenuli smo tamo i super je išlo sve do dana današnjeg. Kako je tekla obuka? Da li ima neka zanimljivost? Da li je već učestvovala u nekoj akciji? Pa, na sreću i nije učestvovala. Učestvovala i ovo kako se zove... Šta? Samo treninge radimo i to je to za sada. Nedeljom imamo trening. Sada ne zbog toga što ja trenutno nisam tu. Ali kad sam tu imamo svake nedelje imamo trening, može svako može da se prijavi, da dođe kod nas. Prvenstveno pas mora da pređe socijalizaciju, da bi na kraju vidjeli ovo, da li je spreman za pretragu, ne može baš svaki pas. Mislim, rasa je nebitna, bitno je samo što, da li on može ili ne može, da li hoće da radi to ili neće. Koliko je Dora bila uspešna? Pa, markerante pronalazi beo. Vrlo brzo, tako da je uspeh je dobar. Stoji. Evo vidimo da u stanu imate još jednu rasu pasa, pa me interesuje kako se evo postoji taj mit za pitbule, da su agresivni, da se baš ne slažu dobro sa drugim psima, da umeju da budu, da brane svoju teritoriju vlasnika, pa da, evo kako izgleda taj njihov sklop, ta dva psa koje imate i koja je druga rasa u pitanju? Ovo je Wesley Terrier. On je kod nas u pansionu, pošto imamo pansion za pse. I slaže se, ono, generalno se slaže sa svim psima. Znači, ako je neko napadne, hoće da odgovori. To je normalno, ali prva ne napada. Samo, mislim, brani se ako nešto. Ne napada, ne iskazuje agresivnost. To je, možda vidite. Kako izgleda jedan njihov dan? Kako ga provode zajedno? I sa vama, naravno, kako izgleda taj vaš dan? Ujutru kad ustanem, izvedem u šetnju, istrčim je i vratimo se na hranu. Posle toga, ona leži, prespava ceo dan. Znači, ovako, samo možemo 10 ovakvih da čuvamo, kao da imamo jednog. Znači, mirno je? Mirno je, da. Toto. Uveče isto se istrčava. Nekad po 2-3 sata, ono istrčavanje njeno traje. Bez prekida. Kako se slaže, evo čuli smo da se sa drugim psima slaže dobro, a kako se slaže sa ljudima koji dolaze u vaš dom na ulici, kada ih sretne, kada izvede tu šetnju, kako reaguju ljudi na nju, a kako ona na njih? Pa više ljudi reaguju, mislim ono, ne boje se, barem ja nisam imao te situacije da se plaše, da se sklanju, retko je to, ali 90% su joj prišli i pomazili, evo ona ne zna da sakrije sreću i ide svima, sve voli da ljubi, da liže. I druželjubiva je to.
Kakva je njena nega ishrana? Pa hranimo je meso, teletinu, piletinu i dajemo, znači, živo meso samo je dajemo. I to je to, imamo, kupamo je, to je što se dobro. Da li je zahtevna nega ove vrste pasa ili ne? Nije, nije. Ako volite ono što radite, nije ništa zahtevno. Kakav je prostor u kome ona boravi? Vidimo da živite u stanu, da li je naporno, evo, pošto je ovo veliki pas, da živi u jednom zatvorenom prostoru i kako izgleda to? Da, nije naporno. Ono, njoj nije barem, više voli, na unutra voli mnogo, ne voli napolje, ne voli hladno, kada je trese se, razmažena je dosta, sve je dopušteno, znači, i ima svoj kutak, to je ovdje, ona legne i to je tu ne mrda odavde, znači dok je ne pozovemo da čak nekad kad je hladno ona neće ni da izađe napolje, ono trese se kao krije se da je ne pozovemo ljudi. Recite mi zašto biste ovu rasu preporučili za petog člana, za kućnu ljubimicu? Pa baš ni ne bih svakom preporučio ovu rasu, jer treba biti stabilan čovjek da zna šta hoće, zbog toga da ne bi imali ovaj mit kao što imaju o pitbullovima. Znači, ko je, ima karakter, ko zna šta hoće, može da čuva. Prvenstvo bi uveo da se, da svaki čovjek, vlasnik, prođe neki deo obuke da bi mogao da ima psa. Nije jednostavno čuvati psa. To, da bi na kraju da ne bi došlo do nekih problema, da padne pas čoveka u grize, on ne zna šta da radi u toj situaciji od drugog psa, on ne zna kako da odreagova, još čak još više se uplaši pa uznemiri psa. I onda napravi još veći problem i zbog toga neko ko se stara o tome i spašta na kraju. Naravno. Da spomenemo neku zanimljivost, da li Dora ima neka anegdota vezana za nju, nešto što biste podelili evo sa gledocima? Bili smo ono kod druga uveče i kad smo se vratili u stanu nismo mogli da uđemo. Ona i još jedan naš mužjak Stafford uzeli su u drugoj sobi gde smo ih zatvorili, jer su bili tada štenci, zatvorili smo ih. I oni su uzeli neke lutke s peskom koje smo ono, izbacili u hodnik da ne bi došli do njih. Oni otvorili su vrata i razvukli su ih po celom stanu. Znači, sa peskom. Sve ono, smo morali da usi samo da maltretiramo komšiju 3 ujutru. To je bio haos, se tebe tiče. Vrlo je, znači, živahna, voli da se igra. Voli, obožava da se igra. Lopticu, ona na lopticu je i dresirana, obučena na nagrade. Ne na batine, ne na ovo, sam kazna je da ne dobije lopticu ili nagradicu. To je najveća kazna. Da, spomenuli ste da imate pansion za pse. Koliko pasa imate u tom pansionu otprilike i gde je taj pansion? Evo da čujemo i o tome nešto, pošto je to lepo i kad mladi ljudi eto, se bave i time. Pa jedini smo ovde, mislim da čuvamo jedini u stanu pse. Čuvamo nju i pored nje još najviše dva pasa. Kad bude veći broj, onda ih vodimo na selo, tamo jedno 15 km od Niša. I tamo su u dvorištu, nemamo bokse, nego u kući tamo žive u dvorištu. Istrčavaju se, igraju se, sloboda potpuno. Odakle dolaze ti psi? Pa imali smo iz inostranstva, iz Niša, iz Beograda, veći broj dolazi. I kada prođe neki period, da li oni idu negde dalje, da li ih neko udomi ili... Ne, mi čuvamo isključivo vlasničke pse, samo vlasničke. Čuvamo, ne čuvamo ove, kako se zove, lutalice ili nemamo prostora. Planiramo da se proširimo, da kupimo neki plac ovdje u Nišu i da krenemo. Pa ćemo napraviti neko posebno mesto za te pse. Odakle ideje baš za evo, da baš čuvate vlasničke pse u stanu i eto, da se bavite tim? Pa sasvim slučajno, jedan pas je preporučio se nam, pošto je Stafford, jednog sam preporučio da pričuvamo, pripazimo i tako smo došli na tu ideju, da je to unosan posao, da može lepo i da se zaradi, a i ljubav pre svega. I pošto ne možemo da priuštimo sebi da imamo sve te pse, ono, sve rase, volili bismo da imamo sve po jedno, onda svi dolazi i tako. Da li ste i ranije čuvali nekog kućnog ljubimca, pošto evo spomenuli ste i pansion, imate i Doru već 4 godine, da li ste ranije čuvali neku drugu rasu, pasa ili drugu vrstu životinja? Pa ja sam sa sela i čuvao sam sve, ono, svinje, koze, mešance smo uglavnom imali u selu, to je. Ali uvijek sam imao 3-4 pasa, tako da to nije
bitno. Kakve su posete veterinaru? Koliko često ovaj pas treba da odlazi kod veterinara? Kakva je tu nega što se toga tiče? Nju odvodimo samo na vakcinaciju i imala je jednu karcinom i ono lažnu graviditet i onda smo posle toga imala mastitis neki, pa je tada otišla na sterilizaciju, pa posle toga je dobila mali tumorčić i to smo skinuli i to je to što je bilo kod veterinara. Inače redovne kontrole samo zdrava je, znači važe za najzdraviju rasu. Zašto je Dora vaš peti član? Pa je, zato što je kao čovjek, mi je kao tako gledam, baš kao čovjek, kao dete naše, ono, volimo je, znači ona nam uzvraća istom merom. Tu je za nas kad brani nas, čuva obučena ili na napad odranu, ako neko nas napadne ili to. Hvala što ste bili sagovornik emisije Peti član. Hvala vama. Dobar dan, dobrodošli u emisiju Peti član. Evo, posle dužeg vremena ponovo se vidimo i današnja tema su psi pitbull rase. Pa da čujemo nešto o osnovnim karakteristikama. Evo, pošto se dugo nismo videli, ja sam želja malo priče, mogu sada da krenem sa svojom pričom. Znači, to je rasa koja potiče iz Velike Britanije, negde početkom 19. veka je stvorena ukrštenjem engleskog bulldog i engleskog terijera. Sa željom da dobiju psa koji jednostavno može se boriti sa nekim životinjama, to je bio znači, cilj tog ukrštenja. Koristuje se za borbu sa bikovima i međusobna borba pasa. Normalno to je bilo u prošlosti, sada ti psi više se ne koriste za tako ili barem nelegalno. I zbog svoje prošlosti dobili su epitet najopasnijeg i najkrvoločnijeg psa. Prvo nešto o njegovim karakteristikama. Mužek je krupniji od ženke, ima negde oko 25 kg do 30, pojedini priberci mogu dostići i oko 50 do 56 kg, ženkice za nekih par kilograma lakša, njihova visina je oko 44 do 48 cm, krađi im je, jednom vidite i upamtite ga za ceo život, znači to je jednostavno pas koji je jaki krađe. Glava mu je, njuškica je kratka, sa jako izraženim zubalom, vrat je jak, pravilno usađen, prednje noge, odnosno plećke su strahovito razvijene sa mišićima, zadnje noge takođe mišićave, sad sam struk je malo uži i to je karakteristično za njih, kratak rep i izuzetno živahni psi. Sad o njihove karakteristici ovako kakvi su po temperamentu. Nažalost, to su psi koji imaju stabilan karakter, međutim sa ukrštanjem, da bi se što više finansijski izrabljivali, ljudi su počeli da ukrštaju ovu rasu u srodstvu, znači incesoidno. Samim tim dolazimo do promene karakteristika, odnosno njihove više nisu to psi koji imaju takvi psi koji su ukršteni u srodstvu, oni više nisu tako stabilni psi i imaju, izuzetno su agresivni, tako da mogu napadati i ljude. I zato moramo da upozorimo sve ljude da to je izuzetno lepa rasa, dobra rasa, podleže dresuri, verne, ali ako postoji incesivno ukrštanje, moramo obratiti pažnju na to, odnosno to već ne znam kako možemo otkriti ranije, ali u svetu je zabeležen veliki broj napada na ljude, na decu i veliki broj smrtnih slučajeva, zato što je to izuzetno, kažem opet, jak pas i njegova osnovna borba genetska je, odnosno uloga genetska je da borba sa drugim životinjama. Što se tiče zdravstvenog stanja, genetsku predispoziciju za neke loše stvari nema, ali opet imamo pojavu alergija i displazije kukova, znači na to trebamo da obratimo pažnju. Ishrana je takođe zahvalan za ishranu, znači ne bira da jede ono što mu se da, a u principu bi trebali da koristimo hranu za njega koja je otprilike 70 prema 30 u korist mesa, a oni 30% to su žitarice i neka povrća, tako da jednostavno se to izmeša da koristi kao za ishranu. Spada u atletske pse, izuzetno hrabre, požrtvovane, tvrdoglave, željne igre, skakanja, trčanja, odanje, kažem, sad imamo tu neke
dve suprostavljene stvari. Izuzetno odan, znači, ljudima i porodici koje ga čuva. A opet imamo i slučajeve kad dolazi do nekog okidača, kad takav pas jednostavno krene na i možda i na svog vlasnika ili nekog iz porodice. Zato uvijek trebamo biti obazrivi, kao i sa svakom rasom. U principu, izuzetci čine pravila, pa dovoljno da ovo mi kao ljubitelji pasa to znamo. Nega je vrlo, on je spada u kratkodlake pse, znači sa jednim redovnim iščešljavanjem ili pročešljavanjem, sa nekom rukavicom ili nekom četkom, možemo ono standardno jabuko sirći vode da mu malo od glave prema repu, skinemo višak prljaštine, višak dlake, dobije sjaj. Nije ono preporučljivo često kupanje kao i svih ostalih rasa. Imamo, možemo da kažemo, oko parenja. Pošto je takav temperament kosto jeste, onda trebamo obratiti pažnju pri parenju, pošto možda dolazi do netrpeljivosti između mužjaka i ženke, da budemo spremni, znači da pazimo, nemo da ih puštamo sami da se pare, da se ne i povredili, nego da budemo tu prisutni. Od 5 do 13 je štenadi u oko, tu može biti, ne znam šta bi još ovako bilo interesantno, znači, kažem, što se tiče zdravlja, izuzetno su zdravi psi, što je opet za pohvalu, eto tako, to je, pa sad ko želi nek izvoli. Da, pošto smo rekli da spadaju te agresivne pse, da li biste ih vi preporučili za petog člana? I šta, na šta trebamo, evo, još jednom da skrenemo i da kažemo vlasnicima, da ih opomenemo? Pa ja sam uglavnom, mislim da sam sve rekao, je sada, ako sam, znamo da je to pas koji je ravnodušan prema bolu. On je takav napravljen. Znači, njegova uloga je samo nam, ta stvar što je ravnodušan prema bolu, nam govori da je on jednostavno možda spada u one agresivne, ne možda, nego spada u agresivne i ujedljive pse. Sad opet, kako mi njega vaspitamo, kako se obhodimo prema psu, tako da i najopasniji pas može biti da sad upotrebimo jednu drugu vrstu kao mače, a možemo i sa nekim psom koji je mali, neki pekinez ili maltez, možemo napraviti neko koji je vrlo ujedljiv i za samog vlasnika i za ljude koji su u njegovoj okolini. Prema tome, to je, ljudi koriste, one čuvaju ovu vrstu, jednostavno ljudi koji čuvaju nikad ne bi promenili neku drugu rasu da uzmu. Znači, oni su prezadovoljni sa njim, ali kažem opet, svaki pas odgovara temperamentu, to je najbitnije da znamo. Znači, svaki pas odgovara temperamentu vlasnika i to što on želi. E sad, neko ima jednostavno predispoziciju za takve pse, želi takvog psa, želi jakog psa pored sebe, da li zato što je nešto u njemu da tako želi ili želi da prikrije neke svoje stvari, to on više neće ulaziti u to. Ali najbitnije od svega, i to bi rekao svakom vlasniku psa, da se ophodi prema psu kao prema živom biću, članu porodice, na takav način ćemo sprečiti to neko nenormalno ponašanje, agresivno ponašanje, neki revolt kod samog psa koji će biti možda okidač prema nama ili prema nekom drugom. Kad izlazimo u šetnju, pošto je taj pas takav kakav jeste, trebali bi da ga držimo na povodcu sa korpom, jer jednostavno dolazi do igre, onda povređivanja drugih ljubimaca, pa da ne bi dolazilo do konflikta između samih vlasnika pasa i pasa, onda bi trebali da znamo da moramo se pridržavati jednoj kulturi čuvanja i samo održavanje tog psa. Moramo, znači, najbitnija je kultura svega ovoga, kao i kod nas. Tako da nije bitno da imamo sad psa, pa izađemo napolje, pa sad smo mi to što jesmo ili nismo. Tako, eto, je neki kratak savet. Preporučio bih, kao i svaku drugu rasu, uz poštovanje svih ovih stvari koje sam prethodno periodu rekao. Hvala vam što ste bili sagovnik emisije Peti član. Ništa, hvala i vama i nadam se da sam pomogao nekom da se odluči da li hoće, da li neće i zašto, ko hoće, zašto hoće to. E tako, prijatno.
Američki pitbull terijeri je potomak originalnog engleskog buldoga i engleskog terijera. Cilj uzgoja je bio radi performansa. APBT je krajnji atletski pas, prilagodljiv, nežan, inteligentan, željen da udovolji porodičan pas. Hrabar je odličan, ravnodušan prema fizičkom bolu. Tvrdoglav i istrajan u prevazilaženju bilo kojeg izazova. Pitbull je bez premca u svetu pasa. Iako je APBT nekada bio nacionalni simbol hrabrosti i ponosa, rasa je danas u velikoj meri pogrešno shvaćena. Iako je istorijski gajen za borbu sa bikovima, kasnije i sa drugim psima, dobro vaspitani pitbull ima stabilan temperament. Suprotno popularnom verovanju, nije agresivan prema ljudima, ali se dešava da agresivan prema drugim psima, obično onima koji mogu predstavljati pretnju, a to su uglavnom daleko veći psi od njih sami, takođe agresivni. Danas mnogi ukrvljuju pitbullove ne bi li dobili pse koji liče psihofizički u većem procentu na ciljanog psa, pretka, ali prekomerno iskrivljenog incest, dovodi do pasa koji ponekad fizički iznenađuje. Dakle, zajedno sa svojom odlučnošću i snagom, pas nije za bilo koga, jer iziskuje trening i socijalizaciju od početka. Iako neki pitbullovi mogu biti sumljivi prema strancima kao većina pasa i da će zaštititi svoje voljene ako je neophodno, generalno se ne ističu kao psi čuvari. Ako je vaš glavni razlog za uzimanje ovog psa za zaštitu, odbranu ili napad, možda je bolje da nabavite rottweilera, dobermana ili nemačkog ovčara. Postoji nekoliko vrsta pasa koje se nazivaju pitbull. Primarno, postoje američki pitbull terijeri, američki Stafford terijeri, američki bully i staffordski bull terijeri. Ova tri pasa, izuzev američkog bulija, dele isto poreklo, ali kasniji uzgoj naglašava različite kriterijume. Neki ljudi ih smatraju totalno različitim vrstama, neki ne, ali to je subjektivna stvar s obzirom da imaju potpuno iste pretke pre nastanka nekih kriterijuma. Kod njih ne postoji striktno određen kriterijum za izgled, dosta variraju izgledom i veličinom jer kod njih su samo bitni srdačnost, agilnost, snaga i karakter. Boje može biti bilo koje, sem merle ili sive boje sa sivom pečurkom. Težina takođe dosta varira, pa mogu biti teške od 8 do 29 kg. Od 1900. do 1975. verovatno bilo je veoma malo i postepeno povećanje u prosečnoj težini tokom godina, ali danas moderno, pogotovo u Americi, što veće to bolje, pa ih pare tako da dobiju što veće primerke. Danas postoje i psi koje neupućeni nazivaju XL, 2XL ili 3XL pitbullovima, a koji su stvari američki buli, skroz zasebna rasa pasa. Pitbull nije CFI priznat, ali postoje organizacije udruženja koje ih priznaju kao rasu. Svaki registar ima određene kriterijume za izgled, ali i karakteristike američkog pitbull terijera. Primer ADBA. U Engleskoj krajem 18. početkom 19. veka borbe pasa sa bikovima bile su jako popularne, pa su gajani psi koji su što bolje istakli u ovome. Isti tip pasa se također koristi u lovu od strane mesara ne bi li oborili nemirnu divlju stoku. Ovi psi nazvani su bulldogs, engleski bull, bik, engleski dogs, psi. Istorijski reč bulldog nije označavao rasu pasa po sebi, već je primjenjen na potomke drevnih tipova mastif. Bulldozi su stara vremena bili sasvim nešto drugačije od današnjih slatkih klonova koje znamo kao bulldoge. Stari radni bulldozi bili su snažniji tip bulldoga danas nego moderni. Upotreba reč bulldog se primjenjuje na pit bullove dan danas među ljubiteljima i odgajivačima isti. Kada su u Engleskoj borbe bikova zabranjene 1835. godine, sport usklađivanja dva pasa jednog protiv drugog potpunio je prazninu. Jedna tačka razora u istoriji je da su ovi pit, engleski pit jama, borbeni psi u suštini nova vrsta pasa specijalno kreirana za ovaj popularni hobi. Neki autori, posebno Richard Stratton, pretpostavljaju da je u suštini ista rasa pasa, mešani sa bulduzima, tačnije terijerima koji su koristili za borbu sa bikovima. Neki veruju da su to skroz drugi psi i da su oni koji su se koristili za borbu sa bikovima bili dobri u tome, ali ne jedni na druge.